Svakako da su pripadnici Rusko-Srpskog humanitarnog centra od posebnog značaja za nas. Njihov rad se veoma ceni u ovoj zemlji, veoma se poštuje, kao i angažovanje Ministarstva za vanredne situacije Ruske federacije. Ja u ime Vlade Republike Srbije i u svoje lično ime želim da čestitam pripadnicima Rusko-Srpskog humanitarnog centra jubilej, petogodišnicu, da im se zahvalim za hrabrost, za solidarnost, da im se zahvalim za to što su bili uz nas kad god je bilo teško, da im se zahvalim za to što su bili uz nas kada je bilo teško za vreme poplava, da im se zahvalim zato što su bili tu kada je migrantska kriza bila na samom početku i pre nego što su mnogi prepoznali koliko je potrebno Srbiji pomoć, zato što su bili uz nas, zato što su nam pomogli. I želim da kažem da Ministarstvo rada zaista je veoma ponosno na saradnju sa Ministarstvom za vanredne situacije Ruske federacije, jer mi smo uvek bili tu kada je potrebno i svi zajedno smo bili tu na strani ljudi, na strani onih kojima je pomoć bila potrebna. U narednom periodu Ministarstvo rada i Rusko-Srpski humanitarni centar nastavit će da rade i unaprediće svoju saradnju. Na prvom mestu mislim da ćemo uspostaviti zajedničku obuku u oblasti zdravlja i zaštite na radu, bezbednosti na radu. Dakle, učinit ćemo i taj napor da omogućimo i našim poslodavcima i našim radnicima da se obuče za sve one stvari koje su potrebne da bi bezbednost naših radnika i da bi bezbednost radnog procesa bila bolja i da bi svakako bila napređena. Rusko-Srpski humanitarni centar je uvek bio tu za nas, uvek je bio tu da pomogne građanima Srbije. Mi to nećemo zaboraviti, mi smo veoma ponosni na našu saradnju i ponosni smo što će se naša saradnja i dalje razvijati. Slušali smo mi, naravno, puno zlonamernih priča o Rusko-Srpskom humanitarnom centru, slušali smo priče o tome kako je ovaj centar sve samo nehumanitarni, a kao što možete da se uverite, on ima samo jednu svrhu, a to je da bude uz ljude kojima je teško, da bude uz ljude koji pate, bez pitanja odakle su, čak i bez pitanja iz koje zemlje i koje zemlji je pomoć potrebna. Znam da će Rusko-Srpski humanitarni centar nastaviti tako da se ponaša, a Vlada Republike Srbije je na tome veoma zahvalna, baš kao i svi građani Srbije. Ministarstvo rada dosta sarađuje sa Rusko-Srpskim humanitarnim centrom u oblasti migracija, za koje smo mi, kao što znate, zaduženi. Smo mnogo sarađivali i nastavit ćemo da sarađujemo. Kao što sam rekao, radit ćemo zajedno u oblasti osposobljavanja i obuka u oblasti bezbednosti i zaštite na radu, a u ostalom, Ministarstvo rada se bavi ljudima, a Rusko-Srpski humanitarni centar se bavi ljudima, nema prirodnijeg saveznika.